Sad imamo jedno stabilno javno preduzeće koje, ja se nadam, odgovara zahtevima građana i izvršava i ispunjava one obaveze zbog kojih je upravo i formirano te davne 61. Mi svaku narednu godinu dočekujemo sa boljim stanjem, da kažem, kada je u pitanju i mehanizacija i uopšte naša osposobljenost da obavljamo ove poslove. Tako smo i u prošloj godini imali sve one investicije, nekih 35-6 miliona, za ovu 59. godinu koja je pred nama, također je zaplanirana jedan otprilike isti iznos za investiranje. Radi se o nabavci onih osnovnih sredstava koja su nam neophodna za naš rad, dakle kupovina autosmećara, nekih kamiona, vozila, nešto od mehanizacije i normalno ona stalna kupovina i zanavljanje kontejnera. Bit će i ove godine negde oko 120 novih kontejnera. Uz sve to što je nama vrlo važno, dakle te investicije često pominjamo jer je vrlo važno stalno zanavljati i investirati u razvoj svoje firme, mi ispunjavamo i sve ostale obaveze koje imamo, dakle pre svega prema radnicima. Mi smo preduzeće koje uredno vrši isplatu zarada. Nažalost, eto da konstatujemo i na ovaj dan da su zarade nešto niže ili dosta niže u odnosu na trud i rad koji radnici ulažu. Stoji i dalje ta zabrana zapošljavanja, zabrana povećanja plata. Tako da, eto, da istaknem ponovo da su to jedini neki problemi u našem radu, da sve ostalo ide onako kako treba. Mi ćemo i ove godine verovatno imati pravo da radnicima podelimo neku solidarnu pomoć, što je, kažem, meni onako malo čudno ili dođe malo neprijatno da govorite o firmi koja je uspešna, stabilna, koja investira, a na kraju kažete da, eto, mi radnicima delimo solidarnu pomoć, ali takav je stav i takva je odluka Vlade Republike Srbije, tako da će i ove godine biti te pomoći i radnicima će svakako to dosta značiti. To je za nas opterećenje od nekih 12,5 miliona dinara, što nije malo, ali programom smo to predvideli, tako da će, eto, imaćemo tu isplatu da radnicima olakšamo ovako njihov malo teži položaj, a da pomenemo, eto, da i dalje radimo tih 10 komunalnih delatnosti, dakle, lakše da kažemo sve osim vodovoda, odnosno snabdevanja vodom i odvoda vode, ove zagađene prljave vode, kako se zove već, kanalizacije, gradskog prevoza i distribucije toplotne energije, sve ostale 10 komunalnih delatnosti i dalje radimo mi. Dakle, puno posla, puno obaveza, ali ja se nadam i evo da ja kažem na ovaj dan da se stvarno nadam da su građani zadovoljni, nemamo neke velike pritužbe, trudimo se da i to što bude pritužba, što nismo možda odradili na najbolji način, da odmah ispravimo i da normalno i dalje budemo u službi građana i da ono što jeste naša zakonska obaveza, naša usluga bude stabilna i zagarantovana. Dakle, mi smo firma koja mora da razmišlja o kontinuitetu u svom poslu.